Pa neko se pomiri, neko se ne pomiri. Mislim, ja koji sam imao 6 godina u tom trenutku, pa i kasnije sam nekako shvatio da, mislim, to je, imate jednu majku u svom životu, je li tako? I kao, vaša majka ima MS i nastavite dalje. Mislim, to je prosto tako. Dođe čak i onaj period kad se malo stidite pred pubertet, pa kao zašto vaša majka hoda sa štapom, ostale majke ne hodaju, pa tako, pa moja mama ne može da dođe na roditeljski, nego mora da ide moj otac, s kojim možda u tom trenutku možda nisam u najboljim odnosima. Znate kako to ide. Ali je prosto nekako sve to, prelazi se preko toga, idete dalje, jer je ono što je osnovno, ono jezgro koje vam treba, a to je toplota, razgovor, savet, sve to dobijete od te majke.